Ćao društvo, za ovaj videoklip sam pripremio jednu neobičnu, ali veoma, veoma efikasnu i brutalnu kombinaciju za demoliranje vaših bicepsa. Ove dve vežbe koje ću vam sada pokazati, koje se rade u supersetu, pogađaju izuzetno i leđa. Dakle, ovo su višezglobne osnovne te vežbe koje pogađaju maltene ceo gornji deo, ali ja ih najviše koristim za bicepse, jer daju sjajne rezultate. Da odmah kažem koje su ove dve vežbe, pa ćemo da vidimo kako sve to izgleda. Dakle, ove dve kombinacije vežbi koje se rade u supersetu, dakle jedna za drugom, se sastoje od zgibova, odnosno pull-up zgibova, to su zgibovi kada su dlanovi okrenuti suprotno tela, ali tako, i obrnutog body weight veslanja. Vidjet ćete uskoro sve ako vam je naziv vežbe nepoznat. Ajmo prvo da vidimo kako sve to izgleda, pa onda malo da detaljnije opišem i objasnim šta sam ja to radio i kako vi da radite. Ok, ova kombinacija je veoma jednostavna, videli ste zgibovi i obrnuta veslanja. Ono što bih želeo da napomenem je sledeće. Prvo, kod samog izvođenja ovih vežbi, na što treba da obratite pažnju, to je da obe vežbe izvodite polagano, kontrolisano, ne morate da žurite, izvedite obe vežbe u onom opsegu ponavljanja koji vi možete, 6, 8, 10, 12, 4 ponavljanja, nije bitno. Bitno je samo da radite sporo, kontrolisano, bez cimanja, i kada završite zgibove, odmah se bacate, dakle odmah prelazite na ovu narednu vežbu, odnosno obrnuta veslanja, koju takođe radite u onom opsegu koji vi odredite. Možete i maksimalan broj ponavljanja, možete od 4 do 10, 15 ponavljanja, nije bitno. Osjetit ćete kod ove druge vežbe, dakle odmah posle zgibova kada radite obrnuta veslanja, da nećete moći baš preveliki broj, zato što će vaši bicepsi da otkažu. Osjetit ćete sve kada budete kombinovali ove dve vežbe. Kod obrnutih veslanja je bitno, dakle, da grudima, dakle, ponavljanje vam se računa onda kada u gornjoj poziciji grudima dodirnete šipku. Koliko ćete ovakvih super setova da odradite na treningu, od dva zavisi, minimalan broj je 3 super seta, pa čak ide do 8-10 super setova. Postoji još jedna kombinacija gde ćete dodatno zamoriti vaše bicepse, a to je ako pre ovog super seta, dakle pre nego što uopšte krenete s ovim super setom zgibovi, obrnuta veslanja, uradite 3 do 5 serija klasičnih dvoručnih biceps pregiba u 10 ponavljanja. Šta ćete dobiti sa ovom prezamor vežbom? Dakle, dobit ćete to da će vaši bicepsi da se već umore, polako da otkažu, tako da nećete moći nakon ovih 3 do 5 serija biceps pregiba moći da uradite veliki broj zgibova i obrnutog veslanja. Možete prvo da probate samo ove super setove koje sam pokazao, a kako budete ulazili u fazon, onda i ubacite ovu prezamor, takozvanu vežbu, stojeći biceps dvoručni pregib, i uradite od 3 do 5 serija biceps pregiba, do 10 ponavljanja, i onda nakon toga možete, na primjer, da uradite 5 super seta zgibovi, obrnuta veslanja. Ovo posebno sada snimam jer sam se setio da sam zaboravio da kažem nešto više o samom gripu, odnosno hvatu. Primetili ste da ja ovu kombinaciju radim
pull-up zgibovi sa obrnutim veslanjem kada su dlanovi okrenuti ka telu ovako. Vi možete da radite i chin-up zgibove, dakle ovako, i obrnuta veslanja sa ovakvim hatom, dlanovi kada su okrenuti suprotno od tela. Bitno vam je samo da kada kombinujete ove dve vežbe imate različite hvatove, odnosno različite položaje šaka. Ako imate isti položaj šaka i kod jedne i druge vežbe, bicepsi će mnogo da otkažu, mnogo će ruke da vam otkažu i bit će mnogo teže. Bolje kada se kombinuju hvatovi, čini mi se da ćete bolje efekte postići, ali u svakom slučaju, hvala Bogu, pa možete da eksperimentišete do mile volje. Isprobajte i obe vežbe sa istim hvatom, isprobajte kao ja sa različitim hvatom, sve je jedno, bitno je samo da vežbate. Nemojte da zaboravite, ako vas interesuje bila kakva trenažna priprema, da ne ponavljam svaki put u videoklipu, bilo da se radi o poboljšanju vaših atletskih performansi, znači snaga, brzina, agilnost, izdržljivost i tako dalje, bilo da želite da dosegnete neki vaš rekreativni cilj, povećanje mišićne mase, skidanje viška telesnih masti i tako dalje, kontaktirajte me, pozovite me i pišite, izložite mi koji je vaš trenažni cilj. Ja ću vama do detalja dopišem kako izvodim treninga, gde ih izvodim, koja je cena mojih treninga i veoma brzo ćemo se dogovoriti o našoj budućoj zajedničkoj saradnji. Naravno, imate mogućnosti da naručite, da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, a možete u svakom trenutku i da naručite ovaj vrhunski DVD pod nazivom Iron Core, koji sam usmerio na razvoj trbušnjaka i mišića donjeg dela leđa, dakle čitavog jezgra. Sve vežbe iz ovog DVD-a se rade s medicinkom, tako da izvolite, naručite vaš primerak DVD-a još danas. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Vidimo se!